I od sad to sve svi su divi koji računati, sišao u školu. Pa ste rekli da bez to po danu. To kad si jeli pil, to ne računaš. Pa hranu računate kajda iz hotela, da sam posao pili ste rekli. Nekaj ti mene najračunu učiti. Koliko sam rekao, toliko si i dobila. Če ti ni pravo, moraš službu mam pustiti. Pa i bum! Je na vama stalo. Ni tak, Rega, ni tak. U trgovini malo je popusti, malo drugi. A kaniš u Zagreb preseliti, naj se puno premišljavati. Ja se vam za hižu lepu cenu složil, ne mreš reći. U ženu po sudu leči zbog radi prevarancije. Ste vi ponojili? Ja ne bi na takav način! Jesi me dopovedana, Dudekica. Otprto ti velim, meni je čekanja dosti. Ne mrem drugače. Lepo zemite se poprek, pak se mam lepke će nadodimo. Kuha i pijače nam nigda izman, a i krova nad glavom imam. Za me još nekak duramo, dok moremo. A potlom, da nemo stanju zemlje delati, malo si okoli pogledaj se događa. MD nespošteni čovjek ne bi svojim delom niš preskrbiti. Samo lopovi i banditi. Kaj? Ovi iz politiki, no. Ja sam draž na veku sebe. Baš zbog tvoje dobrote. Te dene si rođena deca pustiju samoga hmreti, kak ne bi si drugi. A pa kaj znači vas da kaj ne bi ni grado nišće s kroasani mi šlo? To je, ali nekak šte službe nam se bujtak petija dosmicala. Pa gumo podstaviti dalje ljudi ostali. Aha, bogi bogme, ljudi kaj po kontejnerima kupaju. Je to mrti protu zakoni? Kaj si se mam razburio, baš mene briga. Kam ti ideš i kaj dileš? Imam ja. I svoji brigi dosti. Prav veliš, Fronca. Yeah. Saki nek svoje gledi. Yeah. Če se čovek tuđe stvari tiče, more na kraju posran.